Šta je, care? U čemu si bolan, šta je? Što? Pazi, mokro, pazi, ubit ćeš se. Stani, daj mi ruku. Šta si? Htio sam autogram. Pa jel imaš papir, kako se zoveš? Andrej. Andrej, koliko imaš godina? 6. S kim si došao? S Banja Luki. A sa kim si došao? S mamom? Tijemo ga? Da. Pa gdje ti je papir, olo, šta ćemo sad, kako? Pa gdje da ti napišem? Ne, ne, stani, stani, stani. Jel imate marker? Pridržite mi. Kako se zoveš? Andrej. Andrej, e, samo, pustite ga, pustite, ostavite nas na miru. Nemojte gledaš u njih, gledaj u mene, u mene, u mene, u mene, ovdje sam, ja sam Marija. Znaš? Dobro, čekaj. Je li? Pjesmu. Tužnu pjesmu, koja je ta tužna pjesma? Da. Pjesma. Vi razumete ovo? A? Aj možda ima nade. Aj možda ima nade. Andrej, jesi, jel ideš u školu? 6. Šta 6? Ma jel, slušaj me, gledaj me, mene. Jel ideš u školu? Krećemo u prvi. Sad? Dobro. Septembra. Jel imaš brata ili sestru? Sestru imam, brata imam. Bravo. A gledaj u mene, pusti njih. Su bez veze. Jel, šta će, jesi nekada možda razmišljao ono kao kad si kod kuće pa se igraš? Slušaj, šta bi volao da budeš kad porasteš? Volao da budem kad porastem onaj bankar. Kako? Astronaut. I astronaut i bankar. Da, slušaj. Slušaj, izgubilo se djeta na zbog. Slušaj, ja ti želim, gdje ti je mama? Mama, vi snimate ovo, dobro. Andrej, da se dogovorimo nešto. Ja imam danas 38 godina. Ti imaš 7, 6, 7, tako? 6. Znači, put da stigneš do posla astronauta, treba će ti sigurno 30 godina. Slušaj sad, kako? Trebalo bi, dobro. E, znači ti ćeš sada imati 37, a ja ću imati 108. Ne, imat ću 67. Da si dogovorimo nešto. Mama, ako ovo dete postane astronaut, kao mi. Meni je to jako interesantno. A pomoć mi, zove mi ako budeš direktor neke banke. E, može? Obavezno, daj da ti se potpiše, majka. Pazite, mama. Srećno, srećno. Srećno, care! Hvala ti!